Nemoj, tvoj životni saputnik te gleda, Miljo! Amo, on kako te gleda, vidiš? Kako je sada izašao? Da špionira. Ne volim to. Šta voliš ti? Šta voliš? Ajde, šta voliš, to ćemo da radimo. Hoću sad da pričam sa drugim djevojkama. Nemoj da vidim. U onaj krevet. Imaš krevet. Ma nemam krevet ja, imaš krevet. Da spavam. Tu spavaš pored mene. Ne spavam pored tu spavam, ja dolazim gdje god si ti. Ne spavam. Ja dolazim gdje god si ti. Ne spavam, ne možeš. Dolazim. Ne možete se igrati sa mnom. Ne igram se. Ja sam ovo igra. Ne igram se. Igra je ovo sve što je od sinoć. Ja nisam sinoć ušao bez veze u sobu da vidim. Kažeš spavaš pored Uroša i Valentine, na kraju Valentina odšla ti. Da, rekao ti. Ja on došao kao pored tebe. Ko? Nije spavao pored mene, čoveče Božije. Bio od 11, od 4.15 do pola pet. Da. Da. A i malo prije, jel isto? Malo prije si nata tebe što si sedao kod rehaba. Nikad ljepšu večercu nisam imao, romantičniju. Da. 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 Nemoj. Da. Da. Ti si baš romantičan u bičku materinu. Baš mi je slatko bilo. Jeste, bilo ti je. Pusti mi ruke. A što me držaš? Zato što ćeš me diraš za dupe. Nemoj, ne volim to. Nemoj, ostaće mi modrice. Pusti rukice sad. Pusti rukice sad. Nemoj. Udarila sam me. Gde? Ošamala sam. Nisam jako. Nije jako, ali nemoj nikako. Nemoj. Svašta sam pričao na intervju, svašta. Aj ti sigurno. Ajde, spričaj mi šta. Svašta. Šta? Svašta. Šta? Da čujem. Daj da zapalim cigretu, da čujem šta. Svašta. Daj da zapalim. Daj da zapalim. Ma nemoj. Pusti ručice. Šta si pričao, da čujem, da si igraš? Ne. Nego? Nego da si u stvari vi igrate. Emisije, molim. Dolazi mač.